Da li je moguće da po Beogradu tražimo glupi kafić? Moguće. Nemoj tu bolje. Joni! Nisu im ni ovdje motori, brat. Da mi nisi mahno. Kao da idemo u te... Ovo je Niđa, moj drug. Ja sam Igor, drago mi. Drago mi. Dečkonja, tebe nisam vidio 100 godina. Sad ću da skinem šlemofon. Ugledaj opremu, jebote, žice, naropice. Samo da ovo je ko... Dove ti je veli. Nena, nana. Kakav, dečkonja. Došao sam do ovaj da vam pokvarim, mislim, priču. U klasik varijentu. Kola bez čaša. Dobro. Duži bez. Vidi jedino se ovo izgleda, mislim lepo kafe, evo to jedno kao kolo, šta je? Zašto nisi uzao kafe? Koga si dobro? Zašto ti je crveno lice? Zašto drndaš po telefonu? Zašto si obukao majicu? Zašto ti je plava kosa? Zašto si se smeješ? Zašto sam mlađa cijel kosa? U, brate, ima trim. Jesi to našio kao... Ma jak, to mi je neke stare. Sam zalepio pre polaska naš kao. Ode, Joni. Ja, idem pa svidimo na Zmaju. Ajde, ljudi, pa ja malo da probamo te bajkove, ima šta ima. Idemo da se do Zmaja da se nađemo sa Niđom koji je otišao nešto kupi i sa Saletom koji dolazi sa klincima. Ćao! Eno mi ga XT moj. Bivši. Mislim da je baš taj. Mislim da nije bila druga šara, da. Idemo do Zmaja. Ajde, ajde. Ajde. Dobro izgleda. Tebi treba da imaš protektore, da. Dobro. Tebi treba da plate bre što dolaziš tamo. Ne, nisam mogu da ostao čisto, nešto je bilo vruće. Mnogo mu je dobar styling. Hoće da dođe Sale sa klincima i Nikola. Tako da možda, možda stanemo tu neki. Ozbiljno. Kasniš. E, ja da ih nisam pokrenuo, oni bi seli i jebo, oni bi sedeli i još pili kafu sa vremena. Hoćemo odmah ili šta? Hoćemo odmah. Hoćemo odmah. Ajde. Čekaj da se, eno ga, da se iskaki, peki. Vidimo te, brate! Vadi pitona, pokaži šta imaš. Ovaj, mutna voda dole, ladna voda. Pa mokra je. Mokra voda. A ne, ovo je korpus delikt. Nogica, e, samo imamo auto, polako. A još jednom da snimim. Ajde, e, koliko je vas unutra tu? Je li ima nekog u gepeku? Ha, ha, ha.
Fabio. Sorry. Radi nešto ovaj dodatni vizir? Pa ne znam, nervira me. Kad mi je u najvišem, a na srednjem položaju sedište, malo mi prije vrh kacige. A inače, s ovim mi je tačno u vidnom polju. Tako da me iritira. Salon. Tu ćemo posle samo bez pića. Ne, ne, to je Triumf. Smo u Indiji. Onda je na vožnji. Njega čekam. Ide se vozilo na vožnji ili... Već ste zgrabili. Da. Mora da imamo snage, to su bre mašina od 300 plus kila. To mora da se... Kad su ga preovatili. Lopica. Svi nije ostalo, nije vratio ga tera u fabričku. Ej, pomoj. Evo, idi tamo probaj ćeo. E, ovo je taj Sisus, buko. Dao gas, sam se vozio, sad je gledo što je uspuno. Znači, Ćao, brate, Vanja. Najgori. Marcelo, drago mi je. Jeste. Ćao. Eto, napokon da upoznam. Tvoj komentar je kao Marko Marcello. Da. Baš mi je bilo specifično Marcello. Skoro sam krenuo da se zezam malo s YouTube-om i da... Da, ja sam krenuo YouTube, da, aha. Da. A mi ga tada. Što bre? Man smo ti još pogodili mesto. Ej, ne, pa vi ste toliko dobri čoveče, da vi ste toliko drugačiji. Nema bolje. Je toliko dobra ekipa, da, znaš, toliko neusiljeno, toliko, ono... Ostak nam je pao, i Sanjin je pao, pa se baš ozbiljno povredio. Lepo se razbio. Mesec dana bio da je. Još uvijek se nije oporavio, sam obio i karlicu i rupu. Pre nekih mesec i po dana. Ja se pao isto, oživke na Triumfu. Ali ne, pazi, mi smo u motorici još vozimo nekede svi. Da. Niko ne osjeća. Pa vi ste bili, da, pa vi ste bili... Svi vozimo nekede.
Kaže, on uzao Triumph, on uzao BMW-a, on uzao sad Suzuki, a ovog... Kaj sam još kao? Ovo je 2023. s ovim bojem, ovaj trofim. A Honda sam prodao drugaru, bukvalno slučaj, nisam ih planirao da prodam, kaže, hoće da prodaš, pa ne znam, ajde, toliko i toliko, rekao, ajde, i onda stačio, ostao sam bez motora i bez veze. Motor je sjajan. Otišao da probam Tracer 9, onaj GT, i nešto mi nije legno, on kaže, probaj ovaj 850, ja probam i onda sve su dobro. Stiže ekipa s prethodne vožnje. Malo prednja, Miko. Malo je prednja pustila. Malo više. Dobro je, ima spasno. Trebalo bi da unimo sensor. Koji je naš Duni? Ovo je manji. Boker bi trebao da bude nešto od ovih, oni ga zovu scout, ovaj i ovaj, ja mislim, te neke varijante. Gdješ tam mašinđena? Imaš onamo, to su kao boberi. A se to njih vode scout? Sedište ono, znači ovo je 1000 i pol kilometara neosjetno od moj kreću na neko mjesto. Delo je tako. Tlačilo je onako englesko, znaš, ali precizno. Čuje se udara, lupa, klač, baš. Ali, prozivka za sljedeću turu. Aleksandaran Trić. Evo ga desno. Ekipa? Pravi smo sedišta. Da, to je drago za ovoga. Reci mi samo ovaj upalim njega. Ne, ne. A ovaj? Sad ćemo se tamo, tamo na ono stoleno i da ovaj se prijavljuje. And then maybe next year when I...
Sljedeća ekipa se sprema. Ajde, Johnny! Kako ti se čini? Da? Kako ti se čini? Pa ću da vidimo. Sljedeća grupa. Tiger je cool, ali Tiger možda voziš uvek, a ovog Bobera, kako se zove, ne znam tačno koji je model, ali njega, njega teško da ću imati prilike. Gdje si Guzonja? Gdje on idu da ih provozuje? Pa ne znam koliko... Svadba, ica, ica, ca, ca. Ništa, to je to, tu smo sa drugarima, Sale, Hoki, Ninja, ekipa iz Motorike, Sanji nije imao nezgodu, nažalost, evo sad sam saznao, i Floyd i Peki, Ninja i ja vozimo isti motor, Bober, ja sam se ipak predomislio, pošto Tiger uvek mogu da vozim, otišla je druga ili treća ekipa za sada, na vožnju, vođa puta je tu, sve super organizovano, fantastično. Tako da, pošto Ninja i ja vozimo isti Bober, Triumph, odnosno Indian, čekamo da se vrate, a do sad roštiljica, zezanje i živancije. Kaki su utisci? Pa ono što je za put oko sveta, znaš, dobar je. Dobar je za put oko sveta. Vizir mu nije nešto, ali ostalo je sve super, ono quick shifter mu je brusovan. I udoban, previdan. Sjajna makina. Ma da, brat, baš si ovaj... Dobar je. Kako si zadovoljan? Ekstra. Nisi vodio dolazak. A? Nisi vodio dolazak. Nisam, punila mi se baterija. Ti nizak ili ti okej? Okay? Top. Znači za put da krenem da ono na more sa njim, sad odmah, evo, bukvalno, pasoš samo u ranac i gas. Ne treba ti ništa veće, ništa jače, ništa. Okej, pali se na ključ. Uspodne vožnje bez obilaženja, znači koji krenete u koloni, to mesto čuje. Ključ sa strane. Puštamo ga. Čudan je položaj. Malo teže u neutral.
ima snage. Boga mi dobro poteže. Položaj menjača je malo čudan, ali interesantan. Nema apsolutno nikakve zaštite od vetra, tako da je to nešto o čemu treba da razmišljate. Ali zato duva san snova, pošto sam obukao meš jaknu. Odziv na gas lagan, ali dobar. Vođa grupe je tu, vrlo sam zadovoljan s bajkom za sad. Čudan položaj sedenja, mali je bajk, malo mi je nezgodno, onako zagrč mi je u nogama, ali Nidža kaže da njemu prija, verovatno je bolji za malo niže vozače. Cima u brzinu, prvu. Vožnja će trajati nekih 20 minuta. Prilike je preko mosta. Gledam stalno po RT-u da mu... ide ovo kao ludo. Ali se teško nameštam. Debela je guma prednja, videli ste. Vrlo interesantno, vrlo interesantno, ali drastično drugačije. Od RTA nema veze, zato smo ga izabrali da probamo. Videli ste koliko je velika prednja guma, odnosno debela. Dobar odziv na gaz, dobre kočnice, zadnju nisam još proverio. Ja idem malo da ćutim i da vozim. Dobro, dobro, ovo poteže, vrlo je upravljiv, retrovizor ima mesto, opuštena vožnica, malo je tvrđi. Odlično menja, spušta. Šta ću da kažem, neobičan je položaj, ja nisam naviknut na ovakav položaj. Ne mogu prvo da se naviknem na noge, ali to je obična stvar, opa, to je stvar navike. Da vidimo kakav je u krivini, koliko ovog čuda možda se naginje. Znači, stvar je navike, stvar je stila. Upravo me pogodila neka bomba u glavu. Odličan odziv na gas u drugoj. Videli ste ovo, kako izgleda. Opa! Ne, idem dalje. Svjesan će bude brzo skretanje da ga obaram. Ne znam koliko možemo dole. Thank you.
nećemo da se sa tuđim motorom glupiramo. Već sam krenuo. Pa idi. Ovo je uživancija za ovakve puteve. Ali, opa, stati. Neko je slomio šoferku. Kupljamo se. Moram da se sagnem prilikom ubrzavanja da me ne bi odno vetar. Stotka. Jedva se držim na motoru. Ide kao li. Već bi se ja igrao s njim, ali... Havaj! Pun gas. Opet ga prihvata lepo. Odlično. Vraćamo se na... Opa, pa to... Vidjeli ste koliko je agilan ili koliko sam ja agilan. Smooth as butter. A, izgleda se vođa puta žali da je malo spori tempo ove ekipe iza nas. Za ovakve puteve isto sjajan